Gotovo 70.000 učenika osmih razreda polagalo je test iz maternjeg jezika. Testovi su u škole dopremljeni u sigurnosnim kutijama i kesama sa šiframa. Štampani su u Zavodu za vrednovanje kvaliteta obrazovanja i vaspitanja. Ispit je trajao od 10 do 12 sati. U osnovnoj školi Kosta Trivković sve je proteklo u redu. Prvi dan je prošao potpuno regularno u skladu sa svim propisima i procedurama. Deca su bila dobra, sve je organizovano do najsitnijih detalja. Skladištenje ispitnog materijala na propisan način, podela testova, podela uputstava učenicima, rad dežurnih nastavnika, sve zaista je sve proteklo u najboljem redu. Matematika i srpski, odnosno maternji jezik, nose po 16 bodova, a kombinovani test kojim će se završni ispit završiti u sredu nosi 8 bodova. Mada učenici ne mogu da padnu na maloj maturi, treba im što više poena jer tako povećavaju šansu da upišu željenu školu. Pa dobro, nije loše, moglo je da bude teže, ali bilo je nekih malih omaški. Moglo da bude teže, znači lako je bilo. Jeste, da, ali bilo je nekih malih omaški. Pa bilo je teško, valjda ću imati dobro bodova za medicinsku, što planiram. Šta očekujete od ovih narednih, matematika i kombinovanja? Ja mislim da će biti lakše, zato što sam se za to i više spremala, a nekom je srpski nije išao. Bilo je malo teško, ali isto što vam kaže, bilo je i omašica, ali nadam se ja pozitivnim rezultatima. Preliminarni rezultati bit će objavljeni 20. juna, a konačni 26. Predaja popunjenih lista želja rezervisana je za 27. i 28. jun. 6. jula je raspored učenika po školama, a upis u prvom krugu 7. i 8. jula. Drugi krug traje od 7. do 10. jula.